Malo je duži ovaj izlazak na scenu, verujem da znate da je to dobra vest. Da, pozdravimo Antonisa Remosa, dobitnika nagrade Braća Karić za izuzetno dostignuća u muzičkoj umetnosti i jačanje viševekovnog grčko-srpskog prijateljstva. Ladies and gentlemen, κυρίες και κύριοι, Dame i gospodo, ja ću govoriti na svom jeziku, pošto imamo prevodioce. Hvala vam mnogo, velika je čast. Σαν τραγουδιστής, kao pevač, καλλιτέχνης, kao umetnik, αλλά και σαν Έλληνας, ali i kao Grk, να βρίσκομαι απόψε εδώ, da se nalazim večeras ovde sa vama, na ovoj proslavi, ali i na trenutku podsjećanja na sve one trenutke kroz koje je prošao ovaj slavan i ponosni srpski narod i narod Srbije i Jugoslavije. Ja imam gotovo 50 godina i sećam se svih teških trenutaka koje ste vi prošli. I takvi trenuci i takve manifestacije treba da imaju cilj da nas podsete na prošlost, zato što je potrebno da se ljudi, da se nacije sećaju prošlosti kako se iste greške ne bi ponovile u budućnosti. Hvala vam puno. Zahvaljujem Karić fondaciji na nagradi za čast koja mi je ukazana i želim Srbiji da nađe svoju budućnost, da živi u miru, zato što Srbija i Grčka treba i uvek će biti stubovi stabilnosti na Balkanu i potrebno je da Balkan, a bit će uvek snažan i ujedinjen. Hvala vam puno od sveg grčkog srca. Ja sam ovde došao ne samo da dobijem nagradu, već da vam otpevam svoje dve omiljene pesme. Jednu je napisao moj dragi prijatelj i kolega Željko Joksimović i po njegovoj muzici je napisana pesma. To je pesma koju veoma volim, a to je pesma moje ćerke i tu pesmu posvećujem svojoj ćerki, a druga je grčka pesma za koju znam da svi Srbi jako vole i velika mi je čast što imam priliku da vam je večeras predstavim. Hvala vam puno.